Mnogima su neke od prvih asocijacija na Brazil, karneval, samba, futbol, kafa, kajpirinja, prelepe plaže, statua Isusa Hrista na Korkovadu, ali naš sledeći gost kaže da ova egzotična zemlja nudi mnogo više od toga. On je zaljubljenik u putovanja, prirodu, avanturizam, a pratioci sa društvenih mreža ga poznaju pod nadimkom gospodin sa izuzetnog puta. Obišao je preko 40 zemalja sveta, ove godine posetio je i Brazil, donosi nam izuzetno specifičnu priču o svojim iskustvima i delovima Rija o kojima ne znamo mnogo, pre svega o favelama. Marko Stefanović je gost jutarnjeg programa. Marko, dobar dan, dobrodošao. Dobro jutro, Ivana. Meni je velika ovako zadovoljstvo i čast da gostujem kod tebe u programu i da malo razbudimo ljude na ovaj tmurni dan nekom pričom o dalekoj i sunčanoj destinaciji i da eto ih malo onako napunimo optimizmom, nekim da krenemo u dan na pravi način. Evo da kažemo, stigao si ovog jutra iz Novog Sada. Nadam se da je put prošao ok, jer ti si navikao na mnogo dalje putovanje. Kada govorimo konkretno o Brazilu, obišao si preko 40 svetskih zemalja, ali odlučio si da ovo mesto uvrstiš u top 5 destinacija. Zašto? Pa pre svega zato što ja destinacije ne kategorišem po njihovoj atraktivnosti, barem po parametrima i merilima većine ljudi. I ono kako ih ja gledam jeste ta neka energetska vibracija koju osetim tamo i način na koji se povežem sa samom destinacijom, ljudima, narodom. Pa je upravo zbog toga Brazil meni jedan od top destinacija. Pričat ćemo o mnogim znamenitostima Brazila, ali pre toga da skrenemo priču o tvom noćnom pohodu na favele. Kako je do toga došao? Znamo da su to opasni krajevi. Jeste. Sve preporuke i institucija zvaničnih i lokalnih agencija, naših agencija, prosto televizija, foruma, iščitavanja i slično, su preporuke da se u favele ne odlazi. Nije baš takva situacija na terenu, favele se menjaju, te komune malo napreduju, iako je država na neki način digla ruke od same zajednice i njima upravljaju određene grupacije ljudi, kriminalne grupacije ljudi. Tako da favelu ne možete da dođete onako, da zalutate u favelu, dođete sami, već morate da imate nekog u podršci od lokalne ekipe, nekog ko tamo živi, ili da jednostavno dođete uz lokalnu agenciju koja opet plaća neku vrstu reketa tim ljudima iz favele. Mi smo zapravo bili u Brazilu sa grupom od 16 ljudi. Moj prijatelj Robert i ja kreiramo te avanturističke ture za manje grupe ljudi i ugovorili smo turu sa članom bande za posetu faveli, naravno ne noću. Gdje smo par dana pred odlazak razmišljali o tome da možda baš i nije pametna ideja da mi vodimo tako veliku grupu ljudi tamo, da rizikujemo nečiju bezbednost i slično. I u posljednjem momentu mi smo odustali od tog dogovora sa tom ekipom iz favele. Međutim, naravno, dogovor je dogovor. Ne ide. Dogovor je dogovor. Favela ima svoje kodekse, svoje reč je reč za njih i prosto dobili smo ucenu da se raduju jako da nas dočekaju tamo tog dana, jer se u faveli apsolutno sve zna. Ima 4 ulaza, to je favela Rosinja, najveća favela Latinoamerike i Rio de Janeira, a bila je nekad i najopasnija. Sad je jedna od opasnijih, ali nije najopasnija. I ona ima 4 ulaza, oni znaju ko dolazi, zašto dolazi, sa kim je tu, gde će prolaziti, gde ide. I apsolutno bi znali da smo mi tog dana tu, možda sa nekom lokalnom oficijalnom agencijom. I tražili su nam 50 eura da mi prosto platimo tu cenu za odustajanje. Međutim? Međutim, ja kako se bavim dugo prodajom, znao sam da ne smemo da pristanemo na takvu vrstu ucene, jer će nas svakako sačekati tamo i imat ćemo neprijatnost sa grupom. Moramo da im pokažemo zube na neki način. Rekli smo da ćemo dati 50, daćemo vam 35, ali za uzvrat vodite nas dvojicu u favelu noću. Jednu turu onako potpuno drugačiju, jer ta dnevna tura faveli je sa vrlo precizno određenom rutom gde se ide glavnim ulicama. Posle ove noćne posete mi smo bili i danju sa grupom i totalno nam je delovalo sterilno i nekako kao Disneyland na osnovu sad iskustva koje smo imali prethodne noći, kada padne mrak, kad nema tih radoznalih pogleda, kad nekako se i ljudi opuštenije ponašaju i potpuno drugačije smo doživjeli favelu, odnosno doživjeli je na pravi način. I kako je izgledao taj noćni pohod na favelu? Kako su oni uopšte reagovali na jedan takav predlog? Ono što je važno, rekao si, izgraditi most poverenja. Jeste. Jer to je zapravo jeste leglo kriminala i mnogih opasnosti. Jeste. Pa na taj naš predlog član bande se prvo zbunio jer nije očekivao takvu sad reakciju nas dvojice. Tako da je morao da pita svog šefa. Nakon toga što ga je kontaktirao, šef je dao potvrdan odgovor, rekao je, ma, to su neke budale, može. Tako da smo odlučili da idemo sa njim. U tom momentu mi krećemo u favelu taksijem.
pada noć, tamo nije preporuka se tako dođe, već ovlašćene agencije dođu po vas, ulazite najavljeni. Mi smo ušli u favelu, krenuo je neki pljusak, sve su to možda bili neki znakovi kraj puta da, ovo, da možda treba se okrenemo i vratimo nazad, ali prosto ta znatiželja je uvek jača kod mene nego strah i prosto odstupanja nije bilo. Opcija odustajanja nije bila uopšte. Nije bilo ni neprijatnih iskustava, je li tako? Nije bilo neprijatnih iskustava. On je nas sačekao tamo na početku, na ulazu u favelu. Sa ekipom, s motorima smo se popeli do samog vrha favele. Imali smo odličan pogled. Potpuno, recimo, različitost u zapadnom razvijenom svetu takve poglede imaju vrhunski ti elitni kvartovi. Ovde najbolje poglede na zaliv i na Rio de Janeiro imaju upravo favele i ova siromašna naselja. I šta te je tu najviše iznenadilo? Šta je ostavilo najjači utisak? Znam da si tamo pojeo najlepši kolač u životu, tako si rekao. Jesam. Pa uopšte i sam taj čin kako smo došli do te žene. Praktikujem da uvek kad putujem negde daleko nosim nešto odavde gde bi mogao da nekog obradujem nečim našim lokalnim. Dalje to neki keks, kolačić, slatkiš ili bilo šta od toga i volim da obradujem tu decu. Mi smo u faveli bili u gostima kod nekih od njihovih porodica, družili se sa njihovom decom, pričali sa starcima i onda smo iskoristili taj moment da klincima poklonimo slatkiše. To je videla jedna žena sa strane, istrčala iz kuće sa handmade kolačima koje je ona napravila. To su bile neke onako ručne pralinice punjene marakujom i to je definitivno bio, ako ne najljepši, onda jedan od najljepših kolača koji sam pojeo do sad. Bilo je i muzike na ukuleo? Bilo je i muzike. Aha, nakon te vožnje motorima mi smo se onda izgubili u lavirintima i u tim mračnim ulicama i haustorima. Vodili su nas u kuće, vodili su nas kod svog šefa gde su nam pokazali kako mu prave hacijendu na vrhu favele sa bazenom i slično. I onda su nas odveli kod nekog tipa koji drži neku radnicu kao zdravu hranu ili nešto slično. On nije bio uopšte u prodavnici svojoj, negde svirao ukulele, zezao se okolo i onda nam je ovaj momak, naš domaćin, objasnio da u faveli nema kriminala, nema pljački. Oni imaju taj kodeks poput šerijata da ukoliko neko krade pljačka, oni će sami da se sa njim obračunaju, da li će mu pucaju u noge, odseku prste ili ubiju. Sve su opcije na stolu. Tako da svako može tamo da ostavi svoju radnju, da se druži, da jednostavno komunicira sa ljudima. I ovaj momak kad nas je video, čuo je da smo iz Srbije, počeo da nam peva pesmu Dobrodošlice, pesmu koja je posvećena nama, srpskom narodu, i da nam se zahvali što smo ovde, što smo došli da prikažemo možda jednu drugačiju sliku, jer niko ne voli stigmu koju mu nametnu mediji i tu neku definiciju da favela nije mesto gde žive ljudi. Ljudi su ljudi i ovde i tamo i prosto samo treba videti dobrotu. Kako su u Brazilu reagovali kada ste govorili, kada ste im rekli da ste iz Srbije? Obzirom, to je bilo prava asocijacija. Da, obzirom da je Brazil zemlja vrlo srčanih, energičnih ljudi, oni žive za fudbal, žive za sambu, a fudbal je uvek dobra poveznica i tema za razgovor. I nekako taj most poverenja koji smo pomenuli. Prva stvar koja je bitna da bi se stvorio uopšte most poverenja jeste da ne odskačemo od njih previše nekim bling-bling stvarima, materijalnim stvarima, skupim nakitom, garderobom ili slično, da bi oni mogli prvo da se poistovete, da uopšte uđemo u neke razgovore, a onda je fudbal dobra tema. Obzirom da je tamo živa legenda, naš Rambo Petković je poznat kao Peći u Brazilu, svi su znali jer oni žive za fudbal, klinci na plažama igraju fudbal, igraju u favelama i kad smo pomenuli smo iz Srbije, prva asocijacija bila je naš legendarni Peći. Šta ste još obišli od znamenitosti? Tu je statua Isusa Hrista. Jeste. Gledali smo da pokrijemo veći deo tih glavnih turističkih atrakcija jer stvarno je šteta ne posjetiti takve stvari. Ja lično imam takav način razmišljanja da ako nešto previše popularno, kod mene se stvara mali antagonizam i jednostavno ne želim da učestvujem u nečem što je previše komercijalno i ako je svima zanimljivo, mene odmah odbija. Ali Rio stvarno ima razloga zašto je toliko popularan i zašto je toliko ljudi priča o njemu i stvara hajp. Posjetili smo, evo, navešću nekoliko tih atrakcija i preporuke možda šta u Brazilu treba posjetiti. On je toliko sadržajan da nije dovoljno tih 15 dana koliko smo mi bili. Imamo osjećaj da smo samo zagrebali ispod površine, tako da ćemo definitivno da se tamo i vratimo. Ali evo, neke od atrakcija koje ne bi trebalo propustiti, to je to brdo Corcovado ili planina. Neki kažu da je brdo, neki planina, na kome se nalazi čuvena statua Isusa Spasitelja. Sama statua je možda najpoznatija atrakcija Rio de Janeiro, vrlo lepo izgleda, onako
izviruje iz te guste džungle, jer je deo nacionalnog parka Foresta da Tijuca i vrlo deluje egzotično. Da li je istina da može da izdrži udare vetra jačine 200 km na sat? Jeste, jeste. Ona je 40 metara otprilike visine, 20 metara je raspon ruku i tako je arhitekte projektovao da može da izdrži velike nalete vetra, jer je na čistini, prosto vidi se iz svakog dela grada i često je udaraju gromovi. Kakve su plaže? Plaže su savršenstvo. Ono što samo moram da razočaram gledatelje naše nacionalne televizije, Rio de Janeiro nije poznat po kupanju na plažama. Tamo su vodene struje Atlantika vrlo snažne, Južni Atlantik je takav, ima golfsku struju vrlo izraženu, voda je hladna. Nije hladna za neko ko se kupa poput mene možda u ovim vodopadima na Tari, Drini ili slično, ali je za pojam jedne morske destinacije to malo hladnije kupanje. Ali je definitivno ta energija, odbojka na pesku, fudbal, muzika, kajpirinja, kokos i slično, nešto što ne bi trebalo propustiti. Evo, malo pre smo videli snimak Rija iz vazduha. Jeste. To je ostavilo nas poseban utisak. Jeste, jeste. To je let helikopterom, letao sam helikopterom, jer mislim da takav jedan živ, divlji, neobuzdan grad, prosto moram da sagledam iz svake perspektive, iz svakog ugla i da tek iz vazduha sam mogao da steknem jedan onako utisak kakav je ovo grad. Sa jedne strane favele, sa druge strane ti luksuzni kvartovi, rajske plaže, a opet sve to oivičeno pravom divljinom i gustom džunglom. Da li je istina da se u Riju nalazi jedna od najlepših biblioteka u Brazilu? Jeste, jeste. To je Gabinet de Portugues de Leitura, ga oni zovu. To je biblioteka sa najvećim brojem književnih dela na portugalskom jeziku van matične zemlje, odnosno van Portugala. Tu su i kobrini murali koji su ušli u Guinnessovu knjigu rekorda. Po čemu? Tako je. Kobra, Eduardo Kobra je čuveni ulični umetnik koji je za potrebe olimpijade u Riju napravio taj veliki mural koji se zove Etnias. On predstavlja različite rase ljudske i jednakost među njima. Najveći je na svetu, pa je po tome poznati ušao u Guinnessovu knjigu rekorda. Jeste li zaplesali sambu, Robert? Naravno, naravno. Bez toga ništa nije. Ono što sam pomenuo na početku, ta energija, to je nešto što u Brazilu mora da se osjeti. Samba za njih je mnogo više od same muzike. To je njihov deo nacionalnog identiteta, prvenstveno mislim na afropopulaciju nekadašnjih robova iz tog perioda kolonizacije. I prosto muzika i samba je način da oni prikažu svoju slobodu, radost života i sl. Mi smo posetili jedan od najstarijih klubova sambe i školu, Renesansa se zove, i to nije komercijalno mesto. Tu dolaze karaoke gde oni posle poslova svojih obaveza dnevnih dođu da transfer energije, da razmenjuju osmehe, da plešu, da piju kajpirinje. I to je nešto što ću stvarno pamtiti iz Rio de Janeiro. Evo, Marko, bio si u Brazilu, da li si probao kafu? Kako je? Pa naravno, to je zemlja kafe i bilo bi, greh bi bio da se tamo ne popije kafa, kao što i pričaju, kafa je fantastična. Možda mi je bolja bila u Santosu nego u Rio de Janeiro, pošto sam između ostalog posjetio Sao Paulo, Santos, Buzios, Paraty. U Sao Paulo nosio i Helenke, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom. O tome ćemo nekom drugom prilikom, da. Tako da kafa jeste onako kakvom se predstavlja, vrhunska. Mnogo ti hvala što si svoje iskustvo podelio sa gledalcima jutarnjeg programa. Eto, hvala tebi na pozivu. Nadam se da ćemo nekom narednom prilikom da ih vodimo na neku drugu sunčanu destinaciju širom sveta. Hvala još jednom. Gost jutarnjeg programa Radio Televizije Srbije bio je bloger Marko Stefanović.